Dobrodošli na Team M-Balkans YouTube kanal. Dobrodošli na Team M-Balkans YouTube kanal. How you doing? Listen, I'm working it. Igramo GTA Online. Sad ćemo malo se zezamo, odavno nismo snimali GTA Online. Da vidimo šta ima dovo. Oooo! Fuck! Oooo! Sniper rifles. Čoveče. Gdje ćeš to? Nije moj auto. Hajmo jednu bombu da bacimo. Hajde! Hajde. Još oni. Ovaj blindiran lik. Ajmo probajmo ovo. Koliki točkovi. Ovo su neki milijarderi ovdje se parkirali. Čujem neki motor. Da vidimo koliko imam para. Da vidimo šta mogu da kupim. 300.000 arki. Benny. Showroom. Karin. Staks. Da vidimo šta mogu da kupim. Banše. Opa, bajo moj. Neću Banše, kupit ću Sultana. Fuck. Kupili smo ga. Moš jebe mi ti matir. Idemo da vidimo šta smo uzeli od oružja. Šalim se, da vidimo šta smo uzeli od automobila. Da vidimo kak je Karin Sultan. Evo ga. Ovo je Karin Sultan. Ne! Joj, što mrzim GTA Online, ovo custom garaža, joj, bože! A gdje mi je sad auto, jebeva mater u pičku. Jebem ti igricu, ko je opravio ovako? Pička ti matena smrdljiva. Idem ja iz garaže ko vas jebe. Idem nizu pa ovaj auto. Kad su napravili garažu, gdje su ti auti? Ukoliko vi znate gdje su ti automobili, pošaljite mi komentarima, molim vas. Joj, adversary mode. Please, please, hajde neko. Sad ćemo da vidimo da će ko da nam se javi. Ajde, please. Treba nam 4 igrača. Neće niko. Ne vredi, žao mi je.
Ukoliko imate GTA Online, a želite da igrate s nekim na YouTube kanalu, da razgovarate preko Skype i da igrate, da bude zabavni gameplay, javite se meni, pošto ja igram GTA Online sam, nažalost, i nije mi zabavno toliko. Jebeva mater, bre. Hajde da vidimo šta je ovo preživljavanje. Baš me interesuje šta je. Ujebote, dobro je. I evo ga. Preživljavanje GTA Online. Idemo sad. Opa. Hajde. Hajde, vačko. Evo ga. Miloš Toni. Šta? Pa šta je ovo, bog tvoj? A. Oho, ho. Rokajmo, rokajmo. To, bajo moj. To. Gdje su sad? I preživjeli smo prvu rundu. Opa. Jebote, ova dvojica nikog nisu rokali. Prepare for next wave. Ukoliko vam se sviđa ovaj klip, molim vas, lajkujte i podržite nas i podelite da drugi mogu da vide. Inače, džaba mi sve. Šta ga para? Beži, beži, beži gore, beži gore, beži gore. Beži gore, bre! Smori nos, spori nam. Penji se. Penji se, jeldačno. Dobra puška, To! Miloš Toni je preživeo drugu rundu! 9 kills, dobar sam. Idemo, da vidimo što ima gore. Evo vas, evo moj drugara. Ti ćeš do... Ovdje je loše. Gdje su, gdje su? Oh, shit! To! Kako je dobro ovo? Preživjeli smo treću rundu.
Preživeli. Au, jebote, ovaj lik šta je radio? Koji sam ja kruv? O. Če ovdje, Beno. Ajde, bre. Beži, bre, Skote. Ne! Jo, izgubio sam rundu. Izvinjavam se. Jo, hoću da budem pametan, pa nema. Sad ćemo vidimo šta će se dešava. Ukoliko vam se sviđa ovaj klip, lajkujte, share, subscribeujte, rec. Vidimo se u sljedećem gameplayu. Pozdrav. Zdravo, ja sam instruktor Mića. Danas ću da te obučim nekim stvarima prvim za praktičnu vožnju.